Ova najmlađa, gospodin direktore, hidroelektrana u zemlji danas slavi, odnosno sutra će proslaviti 27. rođendan. Hidroelektrana koja je do sada pokazivala jako dobre rezultate, pogonski uvijek bila spremna da odgovori na zahtjev dispečera iz Beograda, što je vama kao direktoru proizvodnje u EPS-u jako važno. Evo, imali ste priliku da razgovarate sa rukovodstvom ove firme, sa inženjerima, kakvi su vaši utisci? Pa ja sam sa inženjerima i rukovodstvom ove firme u dnevnom kontaktu. Tako da, jeste prvi put sam ovde. Hoću da kažem da mi je izuzetno zadovoljstvo što sam danas ovde u hidroelektrani Pirot na njen 27. rođendan. Ovo je naš najmlađi pogonski objekat u sistemu EPS-a. Ona nije velika elektrana kao što recimo Đerdap ili kao što je termoelektrana Nikola Tesla, ali izuzetno važna elektrana. Jer ona proizvodi električnu energiju u pikovima i u špicevima proizvodnje kada je najveća potražnja za električnu energiju. Dve stvari su koje odlikuju ovu elektranu, to je pre svega njena izuzetno visoka pouzdanost i raspoloživost. I to je sve zahvaljujući ovim ljudima koji ovde rade. Druga stvar, isto vrlo važna je, što možemo da se pohvalimo, i u tome je hidroelektrana Pirot najbolja, da ovde već 2000 dana nema ni jedna, sad dobro, 2000 dana nema ni jedna povrede na radu. Elektroprivreda Srbije izuzetnu važnost posveđuje bezbednosti i zdravlju na radu i hidroelektrana Pirot je lider u tome. Da li je lider i u proizvodnje vršne struje, s obzirom da ona je jako važna, kao što ste rekli, u datim momentima? Pa jeste, znači imamo par elektrane, hidroelektrane u koji spade hidroelektrana Pirot i oni nam daju tu najviše tu vršnu proizvodnju. Ono što još hoću da kažem da je elektroprivreda kao celina se uvek trudi da i trudi se i unapređuje stalno svoje poslovanje. Takođe, mi stalno investiramo. I u tome imamo i izuzetno veliku podršku i našeg resornog ministarstva i Vlade Republike Srbije. Sve naše investicije koje radimo i u Pirotu i u svuda na svim ostalim postrojenjima, pre svega moraju da očuvaju kvalitet života ljudi koji žive u okolini naših postrojenja, a takođe poštujemo sve standarde koje su iz oblasti ekologije. Kada ste upravo spomenuli investicije, moram da vas pitam šta mislite o projektu prevođenja dela Toplodolske reke u akumulaciju zavoda? Mogu da kažem da se trenutno na tom projektu ništa ne radi. I taj projekat je, znači, trenutno nije aktivan. Sve što se bude radilo, radit će se u dogovoru sa lokalnom zajednicom, sa meštanima koji imaju od toga, da kažem, koji utiče na njihov život, tako da ništa, i kada se bude radilo, neće bez toga biti urađeno.